država Srbija jako ozbiljno misli, pomaže i podržava život naših naroda na prostoru Kosova i Metohije, a to potvrđuje i jučerašnje izglasavanje budžeta, koji je svakako u maksimalnoj meri jako značajan i ohrabrujući za srpski narod, jer je pokazuje da je pre svega onaj usmeren ka svakom čoveku za bolji kvalitetni život i potvrda, naravno što je ih najvažnije gotovo svima, da redovne plate i sva sredstva koja dolaze iz Beograda bit će i u godini koja je pred nama.